Želim da najavim večerašnji skup, skup kojim će, nadam se, malo da oživi folklorna aktivnost u našem kulturno-umetničkom društvu. Znači, dogovorili smo se na sastanku predsjedništva pre neki dan da moramo krenuti i nešto raditi kako bismo, dakle, sve to aktivirali, s obzirom da se već nekoliko godina, što se folklora barem tiče, ne radi. Tako da smo zamislili, eto, neki skup možda bivših, sadašnjih, budućih članova, ko bude zainteresovan da dođu večeras u 20 časova u Slovački dom u Šidu i da jednostavno pokušamo zajedničkim snagama da malo vratimo i živost u naše društvo i da prosto vratimo i jednotu na kulturnu mapu, jeli, grada i opštine i mnogo šire, jer ime jednote i Šida je poznato jako, jako daleko. Ženska pevačka grupa je već počela sa radom, dakle, okupili smo se i pripremamo se za festival Tancu i tancu i u Gložanu koji će biti u junu. Također za opštinsku smotru ovde u Šidu, dalje već kako to bude išlo, naravno samo da zaživi, a eto pokušat ćemo sada i sa folklorašima, pa još jednom, dakle, svi vi dragi folkloraši koji želite da igrate u jednoti, dođite večeras u 20 časova da vidimo gde smo i šta možemo i kako dalje raditi. Ja se nadam da će sve proći u najboljem redu i jako mi je važno što imam podršku, dakle, ne samo ekipe iz jednote, nego i mnogo šire, i verujem da će sve izaći na dobro.